Generalni sponsor emisije sasvim prirodno. Swiss Lion, snaga Srbije. Malo na prečica. Hvalimo ga. Po meni je to najbolja salata, nema bolje salate od ovoga. Beremo. Birajte manje listove, ove jedemo. Ma sirće, soj, salata. Znamo koliko je koristan. Gle, najbolje kad ga ubereš, odmah da pojedeš. Znamo da leči i vraća zdravlje. Snižava krvni pritisak. A zašto mu onda ne bismo posvetili makar jedan dan u godini? Ovo je sve što sjelo nekad našim prostorima, samo što zaboravim. Zato i postoji dan Sremuša u selu Donji Tavor. Pored voća i povrća, najviše se traže liofilizowana surutka i mleko, a to je trenutno hit. Živorad, inače elektrotehničar, bavi se proizvodnjom savremene elektroopreme. Sam je proizveo liofilizatore i tako otpočeo proizvodnju. To je znači domaća tehnologija i domaća pamet. Ovdje koristimo energiju sunca, energiju zapadne Srbije. Kroz gazomet. Znači, kompletnu energiju koristimo i zato što su ovo sve što držite, što je to su energetske bombe. Sremuš nam je dat od prirode i ima ga širom zemlje. To je divlji luk koji dođe i prođe u prvim nedeljama proleća. Kome je pri ruci, taj će ga imati na trpezi taman kada je organizmu i najpotrebniji. Sremuš treba jesti u sirovom stanju, onda od njega imamo i najveću korist. I na kraju sremuš može da se zasadi, prilagodit će se svakom terenu. Za sve što on nama daje, možemo mu se odužiti na više načina. Ili ovako kao što to rade meštani sela Donji Tavor, organizacijom Sremušijade, ili možda na još širem nivou. Zašto da ga ne proglasimo za jedan od simbola naše prirodom bogate zemlje Srbije.